Znači, mi moramo da se otrgnemo od tog nametnutog stava. Dakle, mi moramo kao društvo da se odupiremo, da budemo solidarni, da ne dozvolimo. Znači, kad izađu prosvetni radnici da se bune, da izađemo i mi ostali da ih podržimo. Kad izađu zdravstveni radnici i mi ostali da im se pridružimo. Jer ako izlazi svako za sebe i na kraju svi odu na Andrićev venac, mi se ne borimo tako protiv sistema, mi ga hranimo, podržavamo takav sistem. Jer ako ti pristaješ da ideš kod jednog čoveka koji nema ni nadležnost za to, da ti on reši problem, ti podržavaš takav sistem nakaradni. Mi moramo da prestanemo s tim. Pesanić, ova koalicija u prvi klima snage se vrćamo s Andrićem. Ja sam dugo radio s njima, poznao sam ih, ovo je znači, nešto što Srbije stvarno nije vidio. Ovakav kvalitet ljudi je ogledan. Znači, moramo da verujemo da će uspjeti. Ja iskreno i verujem u to. Ja verujem. I želim vam sve najbolje u tom smislu. Ono što naša mera učešća u vašem angažovanju će biti ona koju vi odredite, a ne koju mi želimo da nametnemo. Tako da, u tom smislu, računajte na nas. Hvala.